Ko će odneti 70.000 evra u zadruzi? Njih troje su glavni favoriti za pobedu. Iznenadit ćete se kada vidite ko je u pitanju. Poslednju sezonu realitija Zadruga 6 obeležila je prevara Zvezdana Slavnića sa Anđelom Đuričić. Nakon toga, ulazak njegove bivše Ane Ćurčić zauvek je promenio tok realitije. Glavni akteri su postali preko noći zvezde tabloida i dobili ogroman publicitet zbog sramne prevare pred kamerama. Posle diskvalifikacije Anđele Đuričić i Zvezdana Slavnića, samo nekoliko dana pred realiti, postavilo se logično pitanje ko će biti pobednik. Kako se napominje, najveće šanse za pobedu ima Ana Ćurčić. Ana je glavni favorit za pobedu od 70.000 evra. Ako se gleda logika realitija da žrtva najbolje prolazi, Ana onda ubedljivo ima najviše šanse za prvo mesto. Prolila je suze, doživela javnu prevaru i svog, sada već bivšeg partnera, gledala sa ljubavnicom nekoliko meseci u realitiju. Nije joj bilo ni malo prijatno, osjećala se poniženo i uniženo od strane Zvezdana Slavnića. Neki čak govore i da je bila hrabra što se uopšte upustila u avanturu zvanu realiti. Ivan Marinković takođe ima velike šanse za pobedu. Ove sezone se pokazao u dobrom svetlu. Zakopao je ratne sekire sa porodicom Kulića i najemotivniji moment je bio kada se, posle dužeg vremena, pomirio sa sinom Željkom. O njihovom susretu u realitiju su svi pričali, a mnogi gledaoci su navodili da su se rasplakali zbog emotivnog prizora. Takođe veliku šansu ima i Aleksandra Nikolić. Ona je jedan od glavnih favorita u zadruzi. Javno je ostavila Dejana, nije htela da ga prevari, samim tim je bila iskrena. Narod je to kod nje prepoznao, a iz prethodne sezone ima veliko glasačko telo. Njeni fanovi su veoma strastveni i nije im teško da za glasanje ulažu i po 10.000 evra. Ostaje da se sačeka finale koje je za par dana, kada će se saznati ko je pobednik realitija. Mnogi takmičari poput Zorice Marković i Lepog Miće, koji su već godinama u realitiju nakon gašenja istog, teško će se navići na život van kamera. Navikli su na lagodan život i ogroman novac koji su zarađivali u realitijima. Skoro da su zaboravili na svoje primarne profesije i sigurno je da neće znati gde će i šta će. To je samo deo onoga što se može pročitati ovih dana na društvenim mrežama.